Gledajte, kad su jake kiše, kao sinoć što je bila provala oblaka, sva voda iz planine silazi u selo. E sad, Samo da se podsjetim, ono kad smo ti i ja išli gore, gde ste... Gde su ukopane ove svinje što su eutanazirane? Da, Pa onaj baš je kanal tamo. što si mi pokazao. To je to što sam upravo pričao tad. Mi mještani znamo za taj problem. Ljudi koji ne žive tamo ne znaju. Banovo brdo. Banovo brdo, pa ne samo Banovo brdo, celo selo. Pazite, Da. jaka provala oblaka. Sva ta kiša se slije u Krupac. Znači, nije nigde druge, sve ide u Krupac. Znači, to hvata potez čak od Tepoš, mi to zovemo. Tepoš, to je od veliko selo desno, pa vamo do Basaru, sva ta voda, pa i levo malo od Basaru, maltene od puta onaj što ide za planinarski dom, sve se ta voda slije u Krupac. Nešto malo odlazi u izvor, ali to je veoma malo. Znači, gro voda dolazi u Krupac, u Krupački atar. E sad, mi smo ranije uvijek imali problem kad padaju velike kiše. Dok nisu bili asfaltirani sokaci, pa koje to bilo istamponirano, šljunak, kamenje i tako. Vode to sve nosila u centar sela. Sve to donese dole na put, što kažemo mi, na glavnu ulicu. Da, da. E sad, juče i pre u ovih dana u stvari vodovod i kanalizacija menjaju glavnu vodovodnu cev kroz selo što prolazi na glavnu. Ove azbestne cevi. Da, da, azbestnu cevu tu glavnu menjaju, povećavaju prečnik, što je dobra akcija. Ljudi juče su radili na Banovo brdo, zamenili su cev i posle toga su tamponirali to mesto gde je presečen asfalt. Međutim, uveče, što kažemo, splet okolnosti, jaka kiša, sve to voda od ozgo kad je pojurila, sve odnela na niže ka reci. Taj tampon što je bio, tu je bilo na neka mesta i po metar dubina. Tu baš gde se prelazila auto je bilo pola metar dubina. Ja sam krenuo kod drugara uveče na kafu i vidim, stoju ljudi. Tesno, tu je baš sužen put, inače, plus sad ovo što se kopa. Ja mislim, sudario se neko, rekao, nisu videli, pa se sudarili. Stanem, vidim oni nešto opipavaju. Rekao, šta je bilo, kada ne može da prođemo? Kada ono voda nosi, onda se mi tu okupimo malo komšije, nabacamo od asfalt od kamenje, pa smo napravili maltene jednu traku gde je moglo da auta da prolazi. Da vozila prolazi. Da vozila, i onda smo alarmirali. Zastoj je bio neko vreme. Bio, ljudi su se vraćali, morali su se vrate. Pa jedno pola sat do sat je sigurno bio zastoj. A za ova teška vozila, kamion i autobus, to nije moglo da prođe nikako. Dobro, sad, to ide od ozgo. Koji je način da to rešite? Da se napravi neki kanal, da se ogradi, betonira, da se spusti do Nišave? Pa gledaj da vam kažem, ono prirodno slazi u Nišavu, znači, s tim što prelazi preko asfalta. I onda od ozgo nosi sve. Od ozgo kad nosi, pa vidite da vam kažem, ono može da se odradi. Ali to je toliko velike investicije da je nešto nenormalno. Jer to nije samo na jedno mesto. To nije samo jedno mesto. To ima više potoka, da tako kaže. Krupac je preko 2 km, preko 2, 2,5 km u dužinu. To znači maltene, tu ima, sad da ne brojim, ali na par mesta mora se odradi taj ispod put da se radi kanal. Što je tehnički po meni sad mislim i neizvodljivo. Jer tu je prošla i kanalizacija, i voda, i i telefoni, optički kabli, to je sad teško za izvojenje. Dobro, ali štete može da napravi. Ako je velika voda, može odnese i... Pa gledajte, u suštini sad kako su sokaci asfaltirani, nemamo problema. Znači, nema da se snosi taj kamenje i pesak od ozgo. I ono brski šoder od ozgo što je. Znači, nego ovo je sad, ova situacija je zato što je asfalt prekopan. A, pa je zato. Pa je voda kako je pojurila od ozgo, ona je potkopala sve to, asfalt i taj kanal što su ljudi kopali da menjaju cev. Sad jutros kad si krenuo u grad, kako vi to kažete? Pa to je sve odrađeno od sinoć. Noć je sve, sanirano sve. Sve to vodovo od sinoć izašao skip i sve to zatamponirao da može se odvije saobraćaj.